Pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novu epizodu na mome kanalu. Danas igramo Golf Battle. Znači ova igrica je dostupna svagdje. Ovo igram preko mobitela, znači skinite ovu igricu. Zabavna igrica, ja sam ju već probao. Znači igrica je jako zabavna, dobra je. Ali ima previše ljudi u jednom battlu, tako da bit će malo onako teško, ali igrica je jako zabavna. Znači skinite i probajte. I prije nego što počnemo, ostavite subscribe i kad kliknete subscribe, kliknite i ono sivo dugme da bude, kliknite ono dugme da bude sivo, znači sivi subscribe da bude rip i onda budete preplaćeni. I lupite like jer smo tek početnici. I ljudi, ako čekate, sutra izlazi prvo Minecraft preživljavanje. Znači epizoda 1 Minecraft preživljavanja, bit će svega, bit će zakon, bit će puno serijala, bit će jako puno igrica, bit će svega, a mi smo tek počeli s ovim kanalom. Znači vidjet ću kak će ići meni, kak će ići vama, kak će nama ići svima. Znači sve to. I mi smo sad u ovom meniju, idem malo u shop, vidit čega ima. Ima ovo, ja sam dobila neke stvari iz chesta već. Evo ovo su palice za golf. Imam ovo dalje, ali ne idem na ovo dalje, znači sve to. Ovo je malo prejako pojačano, smanjit ću. I ne želim nikaj drugo raditi, idemo sad na classic match. Znači idem ovaj prvi zato što mi je sve ovo drugo zaključano. Idemo za 200 coinsa, samo moramo čekat da se pojave ljudi. To ćemo, evo ga. Znači sad počinjemo i ovo će biti, ovo je predobra igra. Znači idemo prvo ovak i onda ću ugurat unutra. Probat ću prvi. Ovaj prvi je jako lak, inače igra nije baš tak laka, ali ovo je prvi level, tako da je lakši malo. Ja sam prvi ugurao u rupu, prvi sam. Znači vidite gore da sam prvi. Ugurao sam prvi u rupu, što je predobro. Evo ga, ide druga mapa, ovo je malo lakša mapa. I skoro sam ugurao, znači skoro, opet skoro. I ja sam prvi, opet sam prvi. Što je predobro, a drugi... Ne vidim koliki su drugi, ali ajde ubacite. Ubacite. Idemo drugo. Ok, ovu mapu sam igrao, ova mapa nije baš tako lagana. Joj, malo sam se zeznio sad. Joj, je bilo sad prejako, ali sam jednom već uspjel. Uspio sam. Samo da ubacim unutra, evo ga, ja sam drugi ubacil. Znači vidi se ovo kako se muče, ja sam ubacil drugi. Time out, probat ćemo dvije mape. Evo ga, 110 coinsa sam zaradio. Probat ćemo dvije mape odigrat, pa šta bude bude. Evo ga, chest, chat, da vidim što je ovo. Stavit ću im ovo, play again. Idemo sljedeće, Pain Forest se zove mapa. Igrat ćemo do dvije mape, ja mislim da sam odključio već jednu. Ali odigrat ćemo još jednom barem. Evo, ovo je sad drugčije, ovo je malo teže. Ujoj, ostavite like ako vam se sviđa ova igrica, da li želite još ove igrice, bit će puno igrica na mobitelu. Znači, ako želite ovu igricu, stavite like, pišite u komentare, znači... Ajde, ubaci više, šta je ovo? Evo ga, ja sam peti ubacil, znači predzadnji sam, super. To je super, evo, ja sam najbolji u ovoj igrici, nema šta. Znači, niko me ne može prestići, ja sam baš ono, kralj sam ove igrice, da sam završil 6. Ne, nemoj ispast. Upadni, yes, znači, ovo je jako dobra igrica, ja sam
Ponosan za ovom igricom što sam ju skinio. Ja ću igrat ovu igricu, snimat ću ju ako vi to tražite. I kak sam sad jedan drugi, aha, onda sam drugi ubacil, idemo redi ova mapa, uj. Ovo će biti malo teže. Ajde, ovo će biti malo teže. Ajde, odi lijevo. Lijevo, tako. Da, imate kod još nekih youtubera ovu igricu, tako da posjetite njihove kanale, zovu se Imperator FX i Shone. Znači oni snimaju ovu igricu, snimali su je, ali više ne snimaju, ali pogledajte. Evo ga, završili smo. Ja sam drugi, što je super, idem nazad. Da vidim, imam 2 česta, ovo će se otvoriti za 3 sata. Idem tu da vidim, moram biti level 3. Koji sam ja level? Pa di tu piše koji sam ja level. Idem na rush, vidjet šta je ovo. Ovo je sve isto, ali neću ja igrat sad rush. Ja ću igrat classic, a kad završimo classic onda idem na rush. I kad završimo rush onda je gotova igrica, znači. Ovdje ima mapa milion tisuća mapa. Upadaj ovdje i da vidimo ko će sad ući. Ajde. Ova mapa ponovno, znači ovo je najlakši put. Ako igrate ovu igricu, odite ovim putem. Ujoj, ovo je malo prejako bilo, ok. Znači ja sam danas tek došao s mora. Sutra izlazi Minecraft, znači preživljavanje, prva epizoda, bit će svega, bit će zezanja, bit će puno toga, znači 5. sam ubacil, bravo. Ja sam najbolji u ovoj igrici, nema boljeg od mene da sam ja 5. ubacil. Šta je ovo, troll mapa? Šta je ovo? Barem mislim da nije troll mapa. To je troll mapa. Okej. Samo da ne izletim ja van. 5. sam, znači. Da ću 6. ubacit, nema šanse da 5. budem. 3. sam ubacil. To je cool. Ja sam 3. 4. sam ipak. Ja ne znam šta se dešava s ovom igrom. Šta se sad desilo? Nemam pojma, ali ovo je teža mapa, ovo je teža mapa totalno. Ne, ok. Ovo nije normalno, ali dobro. Ajde, uspio sam. Sad samo treba dobro naciljat. Biti, ja nikad ne uspijem iz prve pogodit. A bravo, ja fullo, znači. Ja zadnji. Ja 3. završio. Neki drugi chest. Da vidim koji je to chest. A koji sam ja level? Di piše koji? A level 2 sam. Da, ja sam level 2. Piše level 2. Ajmo probat do levela 3 doći. Znači snimam nekih. Ajmo vidjeti. Pa tu ne piše koliko ja snimam, ali nema veze. Ajmo probat doći do levela 2. Ovo je slična mapa. Okej. Ajde. Da barem... No. I onako da sam išao pas dolje. Ovo bi me spasilo, pa nema veze. Koji sam ja? Ja sam drugi. Oh my god, ja sam drugi, ljudi. Pogledaj, ja sam 3. What? Ja ne kužim. Nema veze, ovo je neke random. Ajmo, ovo je ista mapa, ne, nije ista. Nemoj pas dolje, znači skoro mi pao dolje. Ajmo sad pokušati iz prve.
Nja, ništa od toga. Ajmo iz druge, ajmo iz četvrte sam ubacil. Ja sam prvi ubacil. Što je pre cool, znači prvi sam ubacil, ovo je predobro. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time out. Ok. I to je sad ovo. I sad sam malo previše, naravno. Oh my god, koje sam ja sreće. Isuse Bože, ljudi, jeste ovo vidjeli? Sam ja to... Ja sam treći. Good job. Ja sam treći. O bog te, treći sam završio na kraju. Level up. Znači idemo na level 2. Odigrat ćemo jednu rundu. I onda je kraj epizode. Jer ne želim da mi se predugo uploada. Ajde. Ovo je neka drugčija mapa. Ovo je... A jesam ja to zapeo? Vidi ovo sranje. Evo. Vidimo se kad ja ovo pokušam prijeći. Ljudi, nakon 300 godina i ja to nisam uspel. Ako je ovo vrag? Oh my god. Ja moram sad mic po mic. Ja ne moram vjerovat. Ajmo crveno. A bez veze sam to. Jesam. Uspio sam i to četvrti. Peti ipak, nema veze. Prostite. Ipak sam peti. Ali nema veze, znači. A pa koji vrag je ovo sad? Pa kak je ovaj prešao? Alo? Alo? Evo uspio. I ja zapeo. I uspio. Treći. Jesam treći, da vidim. 1, 2, 3, da, treći sam. Četvrti, pravo. Zapravo kad bolje razmislim. A nisam mogao tak brzo. I kraj runde, znači. Kraj. Stavit ću im thanks za koje mjesto. Predzadnje, bravo. Čekaj još nešto. Close. Evo ga. Znači, hvala vam ljudi što ste pogledali ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj, znači kraj epizode. Znači, hvala vam što ste pogledali ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj. Ćao!